Nalazimo se u Kertovarošu, dvorište Centra za socijalni rad. Problem je dvorište koje nije uređeno. Mi smo ga doveli do nekog pristojnog stanja. Ovde je bilo, znači, deponija, ambrozija. Ja bih sad samo molila da neko vodi računa o daljem sređivanju. Znači, da se to kosi, ništa posebno ne tražimo, ali da bude održavano, kao i svaki park u gradu. Znači, ovo dvorište smo pokušali sami da sredimo. Uspeli smo jedan put da dobijemo kosačicu iz mesne zajednice. Nažalost, oni više nisu raspoloženi da nam kosačicu daju. Verujte, ovaj teren će brzo postati kao što je i bio nekada. Znači, deponija, ja sama jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje stavim rukavice, pokupim smeće koje, evo, možete vidjeti, koje se nalazi. Niko neće da vodi računa o tome. Išla sam, znači, i u opštinu i sve, nažalost, nisam našla da je neko raspoložen da pokaže snagu da se to napravi i uradi. Najžalije mi je zbog mesne zajednice, gde sam očekivala, pošto gospođa koja radi u mesnoj zajednici, nažalost, i naša komšinica, ali ona uvek tvrdi da je to nečije dvorište. Ja razumem da jeste nečije dvorište, ali dvorište kome pripada, to je Centar za socijalni rad. Verujem da im ne treba i da mi je to višak na neki način. Ipak bi molila da opština izađe u susret, gradska čistoća ili već bilo na koji način da se to reši. Jer ja kažem, ja sama održavam ovo dvorište. Verujem da može da se uradi na neki bolji način. Jer, kažem, evo, možete videti i igralište iza nas i sve to može da ima neku upotrebnu vrednost, da se oplemeni, možda neko drvo zasadi, bilo šta, ali kažem, samo da se održava. Ambrozija raste, mnogi ljudi imaju, kao što je poznato, problema sa ambrozijom, zdravstvenih problema velikih. Nažalost, i moje dete je tu, ne može da spava celu noć. To je ono zbog čega ja najviše i radim ovo. Znači, meni je prioritet da on bude koliko toliko rešen s tim, ali nažalost,